U današnjim razglednicama saznajte. Sa gostom u studiju najavljujemo predstojeći turnir u brzom šahu za decu i pričamo o značaju tog sporta. U nedelji braka istražujemo na kakvom testu su današnje zajednice i koliko je teško sačuvati zdrav brak. Ne propustite razglednice večeras od 18 časova na našem prvom programu.